дальше он оп-оп-оп-оп. Кого, с крышни? Да. Он ее цепнул с крышни, а так, так она уже цепнула сбила, что. Ее нечто сбишь ты. Как, зачем? Она хочет меня бить за... Па, да видим, да ли са... Погоди неки от мои, да ли ми са срушил неки? Мислим, да он ест. Ние. Може да контроли или Марио ще... Качки, Мари, качки, Мари, качки. Справе. Моля ти да бъде дошли. Ууу, сега не знам кой чашу сипамо. И? Тъд не знам шта ću ja. Контрола. Moje se puni. Vidi, staviš ovo i onda se ideš u bosku škatlice. Samo se. Možda učiteljici ga pošaljemo kad završi? Može. Pa, ove okolnosti traju već mjesec dana. Uskoro ćemo proslaviti isto kao što smo proveli zadnjih mjesec dana u kući. Jedina razlika, imat ćemo šarena jaja i potrudit ćemo se da bude onako malo veseli dan. Prvi put ovako, tradicionalno za Uskrs, prvi put sa svojim decom. Sad je Lea odlučila da hoće ipak da se snimi.
prvi put sa svojim decom pripremam ovakav praznik. Sad znam da bojim jedna uzbrana. Čekaj. Ako tražiš još, može još da smo mogli.